Gospođo Marić, dobar dan. Dobar dan. Mi smo se juče čuli, ja sam poslao našu objavu o ovoj, ja bih rekao sad, istorijskom projektu Zdravitas. Ja ću vam u uvodu pročitati deo teksta koji su poslali roditelji. Informacije koje smo kao roditelji dobili od razrednog starešine su šture, neprecizne i nedovoljne da mi kao roditelji shvatimo koji je cilj ovog projekta. Ali smo dobro razumeli da će se u određenoj bazi slati podaci o našoj deci i njihovom zdravstvenom statusu i sposobnostima. U sve ovo uključeni su nastavnici, profesori fizičkog vaspitanja koji će biti angažovani u ovom projektu. S obzirom da su informacije oko ovog projekta nepotpune, mi kao roditelji smo zabrinuti o kakvim se to podacima radi. S obzirom da ste u materiji, da ste prosvetni radnik, najpre ovako, šta bi da razgovarate s ovim roditeljem, šta bi mu rekli? Jako težak zadatak, iskreno rečeno. Ja sam najpre profesor razredne nastave ili učiteljica, što je meni jako draže da kažem. Inače, osoba koja je takođe direktno uključena u ceo ovaj projekat. U tom kontekstu velika je nepoznanica sve ovo i za nas prosvetne radnike kako će nadalje sve to da se dešava, jer ono što smo mi do sada radili jesu neke procene koje smo mi imali fizičkog napretka deteta, tako da nije to ništa bilo ni sporno ni strano. Naime, planom i programom i mi učitelji imamo obuhvaćena određena merenja koja smo radili godinama unazad i za ta neka određena merenja od kada dnevnik postoji uvek smo unosili određene mere koje su se od nas tražile i to nije ništa što je nepoznato i nama neprihvatljivo. Međutim, ono što se dalje dešava, to je upravo ta nova platforma gde se iz e-dnevnika svi podaci svih učenika uzimaju i prenose na tu platformu. To su ažurni direktori u većini škola već uradili. Međutim, ostao je taj drugi deo posla da mi učitelji, odnosno nastavnici fizičkog vaspitanja i razredne starešine da se priključimo i da dalje radimo taj posao i mi to naravno još uvek ne želimo da radimo i odbijamo zato što nemamo dovoljno informacija ni za nas same, a kamoli da sve to prenesemo roditelju. Roditelji su dobili eto te informacije i sami ste izneli da su nedovoljno i oni informisani ako su dobijali podatke ili od učitelja ili od razrednog starešine, a i u predmetnoj nastavi su imali mogućnost da se susretnu sa ocenom iz fizičkog vaspitanja. Tako da u tom pogledu reći roditelju samo da se otvara nova platforma na kojoj će oni moći da prate razvoj, motorički razvoj i sposobnosti svog deteta je nedovoljno zato što nisu to samo, kaže se, neka merenja, obična merenja. Jesu to neka merenja koje iziskuju određena sredstva, određene alate sa kojima škole ne raspolažu, sa kojima mi ne raspolažemo. A tek je nepoznanica šta će se sve dogoditi kada se saberu svi ti podaci, sva ta merenja, svi ti rezultati gde idu dalje, ko je taj treći ko će ih analizirati. Ko će, recimo, za 5 godina upoređivati te podatke. Znači, definitivno nepoznanica prvenstveno za nas koji to treba da radimo, a potom i za roditelje, kao što ste i sami već naveli u pismu u kojem vam se roditelji obraćaju.